Dobro jutro iz probne sale Doma kulture. Ako ste se pitali šta profesor plesa radi pre nego što deca dođu na čas, vežba i sprema nove koreografije, Tijana Ćirić iz plesne sekcije Doma kulture. Tijana, dobro jutro. Dobro jutro. Radno od ranog jutra i evo još nekih pola sata pre nego dođe prva grupa dece iz plesne sekcije. Poslednje pripreme pred večerašnji prolećni koncert. Kakav je program ovog koncerta? Tako je, danas nam je u 9 generalna proba, večeras od 19 sati u sali Doma kulture koncert. Spremili smo 20 koreografija, imamo gosti iz Bele Palanke i eto očekujemo jedan zanimljiv i lep koncert. Kada govorimo konkretno o plesu, koji će sve to vrste plesa biti zastupljene i večeras na koncert? Mi generalno radimo hip-hop, jazz dance, modern balet, naše kolege iz Bele Palanke rade savremen balet, tako da će publika imati priliku baš da vidi onako različite plesove. Da, širok spektar tako i bogat program večeras. Koliko će polaznika plesne sekcije Doma kulture biti na sceni? Iz našeg kluba su 60-ak, a gosti koji nam dolaze iz Bele Palanke su 30. Jedi sada da kažemo, ovo je negde i jedan od prvih koncerta Plesne akademije koja je počela sa radom prošle jeseni. Kako funkcioniše ova sekcija? Tako je, od septembra 2018. godine smo započeli ovu priču u Domu kulture i evo već 9, koliko 10 meseca radimo. Ja sam zadovoljna i uslovima i ambijentom i podrškom sa strane, od strane Doma kulture. Deca su isto, imamo 5 grupica, radimo svakog dana. Deca vole ples, to je neki opšti utisak, kakva je atmosfera u sali tokom časova? Da, vole deca ples, pogotovo devojčice. S tim što mi imamo u planu da napravimo i da razvijemo malu priču da mogu vežbati i dečaci, da prilagodimo nekako program njima, jer još uvek postoje predrasude kada je ples u pitanju što se tiče dečaka, tako da pravimo plan i program da prilagodimo to i njima. Da, i eto pozivi za sve dečake koji vole ples da dođu ovde u Plesnu akademiju Doma kulture. Aktivni ste i na takmičenjima, poslednje je bilo minulog vikenda i osvojili ste brojne medalje među jakom konkurencijom iz cele Srbije. Tako je, da, u Beogradu smo na jednom velikom takmičenju uzeli 2 zlatna pehara i ja sam lično bila iznenađena zato što je konkurencija stvarno bila jaka, uvek nekako umem da procenim mesto koje ćemo osvojiti iz iskustva, a sad sam baš bila iznenađena, žiri je ocenivao neke druge elemente i mi smo zauzeli prvo mesto, tačnije 2 prva mesta. I što se tiče takmičenja, to je onako za zatvaranje sezone bilo jako uspešno. Takmičite se kao grupa, ali ima i solista ili? Da, uvek imamo soliste. Znači, to su devojčice koje vežbaju naknadno, imaju dodatne treninge, vežbaju svakog dana i baš su posvećene tome. Hvala ti mnogo, Tijana, na ovom razgovoru. Nastavi slobodno da spremaš ove nove koreografije. Su dakle u toku priprema, večeras od 19 sati, prolećni koncert Plesne akademije Doma kulture. Ja ću sad malo da probam da uhvatim neki korak ovde sa Tijanom. Boro, čujemo se nešto kasnije.